strah. Gdje je skuvire, mala žena, pa ne možeš i dan i noć, jel, Ante? Kaži. Pusti malo loptu, pa šta ti je, što se nerviraš? Je? Zato. Moj bi tu boli te kurac, baš. Ljudi, ja plačem za svojih privatnih problema napolju koji veze nemaju s ovim. Ovo je samo kap u prepunoj čaši koje mene natra se konačno isplače. Moje plakanje. Boli te kurac. Ljudi, jednu stvar se razumijem. Svako ima pravo da se ode prestigamo. Nemoj, neće plakat, samo je pometla. Plakat će, nemoj sunce. Da su oni imali kakav odnos i da je to sasvim normalno njegov sve. To je sve što ja kažem. Ja mogu da kažem da sam ja njega smatrao najboljim prijateljem iz Pinkovih zvezda, zato što je prvo kulturan momak, povučan, fin. Ima očito u sebi dvije ličnosti. Dobro se pjevao. Dobar divan dečko i ozbiljan, kao što kaže. Ne kurva, nego ozbiljan. Ozbiljno, neozbiljan čovjek. Razumiješ? Šta ozbiljno? Iznad ima dvije ličnosti u sebi, kako imaš. Podvojena ličnost. Šta? Podvojena ličnost. Ne moram vatiti ništa, ko čega je otkaz godom, on je svuđen jedan tu znaš. I zašto se to isto radi? Hoću da se operem od toga što luna malo pereha. Najlakše je učin slobina drugačina.